Ćao drugari, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas vam snimam vlog i vodim vas svugde sa mnom. Idemo danas u Novi Sad, Sava, Teodora, Ilda i ja. Teodora i Ilda će se tetovirati tamo, pa smo Sava i ja iskoristili priliku da se malo družimo i da se islikamo tamo i da između ostalog odnesemo kaparu za bend koji će nam svirati za svadbu koja će biti sljedeće godine 5. juna. Inače, sada je 6:33, pola 7, znači ljudi, nemojte misliti da nisam normalna, apsolutno sam normalna, samo je ovo vreme kada ja ustajem, to jest ustala sam u 15:06, jer obično legnem oko 9:10. Sada ću otići, u stvari pre toga ću da se našminkam, pa idem kod Milana, frizera, da mi okači klips za slikanje, ne? I onda krećemo. Ljubim vas! Jedno zima je to jer je njeno, noće moja njen je dan. Zato sunce brže zađi, da uzvišena i gledam. Jer je jesen mi u duši, kad već nije voljena. Jedno zima je to jer je njeno, noće moja njen je dan. Ljudi, idem da doručkujem i... Van fokus. Idem da doručkujem i vraćam se da završim šminku. E, pa ja sam skoro spremna, idem samo da spakujem još ostatak stvari i krećem. Evo, ja sam krenula, ali svratit ću samo da im uzmem kiflice, jer su mi rekli da se ne pojavljujem bez kiflica. Tako da ću samo to da stanem da uzmem i idemo ka Beogradu. E, ovako stoje stvar. Dajte da stavim kameru negde ovde. Čekaj, ne, ne, gde me da daći ti sto? Pa znaš kako daleko mi je ovako. E, mali! Če ti upalim ring light? Ne. Da budeš nekako sebi, ležernije. Ne, odlično mi je ovako. Što je? Aha, vidiš to. Nećemo se. A šta radimo s kosom? Pa talas neki. Kako je talas? Nemoj ravno, molim. Ajde da je skratimo samo malo. Ne. Malo? Ne. E to, to, te velike. Nego, Milane, moramo da ispričamo ljudima šta se... Ćao ljudi, kako ste? Šta se dešava u našim životima, salon i sve to. Ne mogu da pričam jer jako već 3 dana razmišljam o tome i nije mi dobro. Evo, ja ću da ispričam ukratko o čemu se radi. Molim te, ali ispričaj i babu, i dedu, i vrisku, i sve molim te ispričaj, jer ne možeš da propustiš nijedan. Ovako, znači radi se o tome da mi planiramo već godinu dana da otvorimo salon u kome ćemo raditi Milan i ja, i možda još neko da ubacimo nokte, trepavice, videli bismo. I mi krenuli sa potražnjom stana i tražimo i tražimo i tražimo i naravno ništa nismo našli mesecima. I sada smo naišli na jedan brutalan stan na Senjaku, koji je bio od 120 kvadrata, znači 5 i više soba, brutalna priča, ceo sprat naš, na odličnoj lokaciji, sve top, cena nam je odgovarala i sve bilo super. Međutim, šta se desilo? Mi smo otišli tamo.
sa gospodinom iz agencije koji nas je sproveo i nama se dopalo apsolutno sve kako izgleda i sve super. S polja, naravno, dok nismo kročili u dvorište. Kada smo kročili u dvorište, ne bih da se izrazim sada da budem nekulturna... Dobro, upoznali smo jednu... Upoznali smo jednu gospođu. Nepristinu gospođu. Gospođu koja je bila onako... Vrlo pa eto, iskoristit ću jedan naziv nadrndana gospođa, koja je izašla sa pudlicom, vrlo, vrlo svađalački raspoložena i navrnula na gospodina iz agencije. Kako vi dovodite ovako ljude bez maski, bez rukavica? Znate vi da je vanredno stanje? E sad, da se ogradim. Znači, ja nisam neko ko se boji ove situacije, apsolutno da treba da vodimo računa. Ne shvatam to toliko ozbiljno, jer mislim da nije toliko ozbiljno koliko se to predstavlja u medijima. Druga stvar, taj dan je bilo nekih 32 stepena otprilike. Bukvalno, mi smo bili vrućina. U šorcu. I... Samo mi je falila još maska i rukavica, da se obarim ko krompir. Uglavnom, gospodin koji nas je vodio iz agencije je rekao, gospođo, ajde, znači ono, relax malo. Znaš, ona je krenula odmah da se svađa, da se rita jedno, drugo, treće. Da Sava govori mrtav ladan, a gde su vam rukavice? Dobro, Sava nam je rekao odmah u startu da ćemo, imati ozbiljan problem sa komšijama. De, mi ulazimo u stan i oduševljavamo se, znači stan je brutalan, salonac, sve full, znači sve. Već smo isplanirali gde će stolica, gde će šamponjera, gde će da se spava, gde će da se leži, gde će da se snima, na kojoj terasi, jedno, drugo, treće. I sve super, mi izašli napolje, dogovorimo se sa gospodinom iz agencije, damo mu kaparu, znači kaparišemo stan. Ono, drao sam se ceo senjak, znači kako smo što preće. I posle toga smo otišli, napili se, proslavili prosto to sve, pa smo svi plakali od sreće, jer stvarno ovo je za mene i Milana pogotovo jako veliki uspeh. Pritom našli smo stan koji smo stvarno želeli. Jeste. Znači nije da smo našli neki stan pa kao ajmo za početak. Da. Jako smo mladi i mislim da ovo je zaista jedan ogroman uspeh za tako mlade ljude. Ali, danas je jedno veliko razočarenje. Gde ja stižem kući i pričam svojima, jaoj, našli smo stan super, znači, s oduševljenjem ovako... Znao sam celu familiju. Dobre, gde im pričam sve to i Milan na pola razgovora mene zove i govori mi ništa od stana. Jer ko daj Milane, molim te i ti, tvoje sprdnje, stvarno mi nije do sprdnje, ostavi me na miru. Zato što, inače, me Teodora i on uvek sprdaju. Da li je to ne radiš? Da li je to zato što sam najmlađa ili ne znam zašto? Tako da im ja više ništa ne verujem. Ja se izdrala na njega. Daj bre, prekini više da me ložiš, ne verujem ti više ništa, ne znam ni ja šta. I ja njemu kažem, dobro, ako si već baš toliko pametan, pošto se on zakleo u celu svoju familiju, rekao, ako si toliko pametan, pošto znam da snima razgovore, pošalji mi lepo razgovor na WhatsAppu, pa ću ti poverovati možda. Gde on šalje meni razgovor, gde lik iz agencije zove i govori da gazda neće da izda stan zbog komšija. A mi u šalu. Ja sam priznala u plač. Kad sam se izdrala na sve oko sebe, znači, haos i katastrofa. Alo, otreznio sam se u sekundi. Prsu sam. Meni je najviše žao, razumeš, što smo rekli ljudima, što smo se mi obradovali i sve to i sad kao ispala, razumeš? Ali nema veze. Što kažu, sve se dešava sa razlogom. Ja sam 100% sigurna da se sve ovo desilo sa razlogom da bismo napravili možda ugovori na 2 godine gde bismo imali izuzetan problem sa budalom, mogu slobodno da kažem. Svađali bi se s njom, to je svaki dan. Ja bi se sigurno svađao s njom svaki dan jer sam takav. Meni stvarno to ide na živce jer ja ne diram nikoga, pa nemo ni mene nikoga. Ona je gospođa bila u stanju da stane ispred naše terase i da gleda šta mi radimo. Evo, verujem, ja sam 100% sigurna. 100%, ali nema veze.
mi smo krenuli da tražimo dalje i tražit ćemo sve živo. Dok ne nađemo, dok da, ne šta nađemo nam tačno da, govori. Naravno. Tako da, sljedeći update će, nadam se, biti iz našeg novog stana. Ja se nadam. Koji ćemo da kaparišemo i koji će... Odmah potpisujem ugovor bez ikakve, koji sutra, preko sutra, odmah, ponesi ugovor i gotovo. Da. Ništa, ljudi, javljamo se kad završimo frizuru da, i... Inače, moram malo da vam pokažem da mi ste ne bi pitali u inbox, jer nemam stvarno vremena toliko da odgovaram. Ovo je Figaro koji je kupljen u Aleksandar Cosmetics. I njega koristimo. Veličina je 32 mm. Eto. I s time uvijem isto Teodorio one velike talas. Eto. To je to. Javljamo se kad završimo. Ne lepiti ove lako kosu, ne brini. Dobro. Izvolite. Thank you. Hvala ti. Top. To je talasi. Top, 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 top. I to je to. Idemo sada, pošto je Teodora već digla tenziju. Tako gde je. Smo, treba da se stigne, razumete. Tako da odoh. Ćao. A dobar dan. Kako ste? Da, već smo kao krenuli. Već smo krenuli. Već smo krenuli. Krenuli smo za Novi Sad, da se Teodora i Ilda tetoviraju. Da, sigurno. Osjećam se kao da smo u Americi, koleđ. Koleđ. Majke mi, Dada nam je mlađa sestra i ona kao nas je mama poslala da čuvamo Dadu, ali od toga nema ništa. E, idemo po Savu, pošto princeza se uvek na kraju spremi i krećemo za Novi Sad. Jupi! Sava je krenuo na svadbu. Da, svadba... Znači... Proba. A dobro mislim da... Ej, čao. Tačno sam znao da će da me snimaju ovdje. Otkad ulaziš? Otkad? Hello. Čao, pa gdje ste se to spremili, gospodine? Spremio sam se malo. Čao. Kako ste? Hello. Ja ne mislim, još imam tripod kamere. Ti imaš tripod kamere. Kako bi to zagrizi? Evo nas na pumpi, treba da se nađemo sa Bojanom iz benda. Tako da ga čekamo ovde, da mu damo kaparu i idemo sa njima do centra da nas ostave, verovatno. Oni idu da se tetoviraju, a mi ćemo da prošetamo i da se slikamo. Na jednu nogu pa na drugu i sad on gleda i njemu se to čini. Ja stvarno to ono uradim najbolje što može što se tiče tog meni. Evo svi gledamo da li je ravno. Možda mi bude da ti ja uslikam iz više uglova i da ti procenješ. Evo drugari, izašli smo, kupili smo kafu. Kolumbija i... Ja ne znam šta je to. Živjeli. Ne nazdravlja se s kafom, ali nema veze. A uvijek se nazdravlja, šta god. Ja inače ne pijem kafu, ne podnosim kafe, ali rekao ajde neki fancy kafić. Ali sad su kafe u modi. Da. Neki fancy kafić pajit. Ako ne možemo da sedemo nigde, šetam. Morat ćemo da proštamo. Sad ćeš da me slikaš. Ko će drugi nego ja? Ja moram da je snimam za TikTok, ja moram da je slikam. Ti teško? Aj, stvarno. Ti teško? Ako to ulazi u bračni ugovor, ja mislim stvarno moram da razmislim još jednom. A, razmisli, važi. Razmisli ti slobodno. Pa da vidimo šta ćeš da razmisliš. Ljudi... Ružo rumena... I kažeš šta? Ružo rumena... Ne, ovo nam definitivno ne ide. Evo, ja javno moram da se zahvalim ovom ovde čoveku. Što me trpi i iskreno da sam na tvojom mestu, ja sebe ne bih... Ja bi raskinula, sobom. Ja sebe ne bih trpela. Evo, prošetali smo malo,
morali smo da sednemo, prvo zato što me jako bole noge, a drugo, sedeli smo da pojedemo nešto. Sada idemo da vidimo šta su ove dve devojke uradile. Poslala nam je Teodora svoju tetovažu i baš super, mi se baš dopada. Tako da idemo da vidimo šta su one uradile i vraćamo se kući. Vraćamo se, da, pošto do 6 sati moramo da se vratimo zbog policijskog časa. Dobro, tek je 2. Da, realno imamo vremena. Ne možemo da snimimo, nažalost, njihove tetovaže, pošto se nalaze onako na intimnijem mestu, ali verovatno će one da snime nešto. One će same to. Da. To ćemo da ostavimo njima. Da. Molim vas, kako ste zadovoljne vašim tetovažicama? Prezadovoljna je, evo sad pričamo da li je bolelo, nije bolelo. Bolelo, bolelo. Što mi nije bolelo? Nije me bolelo. Nije majke mi. Evo, onda ovde, ovde, ovde. Daj svoje, brat. Gde god piše guraj ti vuci. Ma nije, ljudi, da se razumemo, radili smo tetovaže na malo onako osjetljivijem delu tela, pa zbog toga, ali mene nije strašno. Dobar dan. Kako ti je, ona izdržala epilaciju, mi smo izdržala epilaciju, mene ovo nije taklo. To je strašno. Viš kako je drugačije sve? Sve. E pa drugari, svako na svoju stranu, svako svojoj kući. Teodora i Ilda su ostale zajedno, ja palim kući, tako da to je to što se tiče mog vloga, jer je to što se interesantnog dela mog dana tiče. Sada sledi težak smor, tako da to je to. Hvala što ste gledali i nadam se da se družimo u nekom od narednih videa. Ljubim vas puno.